Znači, već jedas je s nama Angelina Vazar, posebnim povodom je u Republici Srpskoj. Inače, iz Kanade, radi živi u Londonu. I počeli smo pričati o Kraljici. Kraljica je možda dobra osoba, ali je napravila toliko zla da teško da može da popravi bilo šta od toga što je uradila. Ili možda još ima vremena. Ja personalno znam da ona traži neko spasenje. Ja znam da se ona pokaje i brine o svojoj duši. Ja znam da je jako mudra žena i silna. I ja se nadam i verujem da će ona sada da dejstvuje po svoj sili svojoj danas kada duboka država vlada i da će ona da stopira neka prava na dobrobit svom narodu. Je i činjenica da bi ona mogla biti dio te oligarhije, tih iluminata koji vladaju svijetom. Ali postanu dve grane. Znači, svijetom se vlada sa više mjesta, je li tako? Postanu dve grane. Hoću ovo reći. Nemojte da mislite da svi, baš svi, koji su na tom nivou, su nepravedni. Možda postoji da neko nije shvatio koliko je to veliko zlo. Možda su rođeni u toj porodici kao Collins familija ili Lee familija ili bilo što, ili Rothschilda, na primjer David Rothschild je crno ovce u svojoj familiji. Znači, i možda se nešto probudilo u njih ili su bolje shvatili nešto i oni puste informaciju, znači nekome da se nešto sazna. Dakle, u stvari pomažu čovečanstvu. Ja hoću reći ovo, brate krasni, da Bog uvek nalazi vihod, ishod, način da pomogne svom narodu. I čak postoji taj put i na tom nivou. I znam o čemu pričam. Ja imam svoju doznaju da Bog narodu koji najviše voli pošalje i najveća iskušenja. Možda je to to. Jeste, brate. I Bog je isto tako rekao Gospod naš Isus Hristos da neće nas nikad ostaviti, da neće nas niko oduzeti iz njegovih ruku. Prema tome treba samo čvrsto da verujemo i da se molimo i verujte mi, Gospod će nama pomoći da izađemo kroz svih ovih iskušenja pobedonosno. Nema sumnje. Vi živite u Londonu? Jeste. Ja sumnjam da u Londonu ima 50%. I sumnjate da? Da u Londonu ima 50% Engleza. To više nije Engleza. Da, da, Bože moj, to je postala neka druga Kosova, jel tako? Kao Evropska unija. Katastrofa. Baš sam i ja predupredila vladu i kraljici u vezi toga. Dakle, to treba da se raščisti. Zaista, zaista, to neće biti dobro ovako. Apsolutno, to mi znamo. I možemo najbolje da ih savjetujemo oko toga. To je neka vrsta poetske pravde. Poetic justice. Jer su toliko zla napravili u svojim kolonijama, između ostalog i u Pakistanu, u Indiji, u Africi, da im se to sada vraća. Svi su ti ljudi zapravo došli iz njihovih kolonija, ako se ne varam. Svi su ti ljudi došli iz njihovih kolonija, from their colonies. Da, da, da. Posebno nešto Pakistanci, da.
Jeste, apsolutno, to nisu migranti, to je nama jasno, gde su žene i dece, dolazu ilegalno, jako su kruti, agresivni, bezpravni, kriminalci, teroristi, veliko, ogromno zlo. Dakle, meni je jasno da iluminate rade sa islamistima kao sa partnerima, da. Kada pravite zlo u nekoj zemlji, kao što su Amerikanci napravili u Afganistanu, kada pravite zlo u nekoj zemlji kao što su Englezi napravili u Indiji, zašto ne bi očekivali da im se to zlo i vrati? Dobro rečeno. Dobro rečeno. Treba da se pokaju, da bi to Gospod prevrnuo. Istina je. Pokajanja još nema ni priznanja. Da? Prvo priznanje, onda pokajanje je jako potrebno, apsolutno, da. Što vi mislite da Englezi ne zaslužuju to što im se događa? Nisam ja to rekla, ja govorim da ste u pravu to što kažete. Meni je žao što je to tako, ali govorite istinu. Znate što je Francuz grad živio u Maroku, u svojim bivšim kolonijama, i sad im se to vraća. Znate šta su Holanđani, Belgijanci? Americi se vraća vrijeme robovlasništva. Ipak je to neka vrsta pravde. Jeste, jeste. I nama hrišćanima se vraća ono vrijeme krstaških ratova. Jeste, brate, to je istina. Meni je žao samo zbog toga što postoje hrišćane u tim zemljama koji su naravno bili protiv toga, ali nisu bili neki da odlučuju. Ali da, to jeste neka vrsta pravda. Treba, kao što kažete, priznanje, onda pokajanje, apsolutno. Jeste, da. To se zove na engleskom retributive justice, dakle, Bo neće da se bori sa nama do veka. Dakle, to je to što ljudi sada imaju da ispaštaju za svoju ogrehovljenost. Da. Recimo, meni. Na tome svi treba da se pokaju. Mm-hmm. Meni, recimo, kod javnog mijenja, public meaning in foreign countries. Meni najviše smeta, ne smeta meni što oni misle da su Srbi loši. Mi jesmo loši. Ali mi smeta što misle da smo najgori. To mi strašno smeta. O Bože, kako ste to filozofski rekli. Dobro, nemojte ni da mislite o tome. Znači, mi, ja hoću da kažem o Srbima, naša je duhovnost stvarno bogata. Naša je kultura stvarno stara, iskonska, značajna, dirljiva i relevantna. Dakle, nismo najgore. Ja sam se rodila u Kanadi i ja sam sada u mojoj Republici Srpskoj, radim na to da dobijem svoj pasoš, baš sam pričala sa predsjednikom Dodikom oko toga danas. Dakle, ja se toliko ispunjavam kad ja dođem ovde, punim svoje baterije, oduhovljavam se više, toliko mi je srce na mjestu. Dakle, prosto hoću da plačem kad pričam o tome. Dakle, Angelina, naš narod iz daljine sve je priča o iskonskim Srbima su jako, jako čestiti. I Bluetooth puno je primjera, stvarno. Mislim da među Srbima postoje pojedinci koji osvjetlaju obraz čitavom narodu. To su ti Srbi koji ja poznajem lično.
to su ti Srbi koji sam ja upoznala u manastiru Žiči. Ja samo priznajem takve ljude za Srbe, a ovo nove Srbe koji nisu to, ja uopšte ih ne priznajem kao Srbe. Da. To je još jedna greška. Dijelimo Srbe na dobre Srbe i loše Srbe. Ok, momenat. Ja ih podelim na hrišćane i nehrišćane, pravoslavce i ateiste. Slušajte. Tako. Iskonske Srbe, ja to zovem, to su pravoslavni hrišćani koji imaju osnovni vrednosti, poštovanje, svete vrline, to su za mene Srbi, a drugi su ne Srbi. Tako jeste kod mene. Mm-hmm. I tako će ostati do veka. Više dosta mudrosti imate u Tori i Talmudu, pa opet ne moramo svi biti Jevreji. Ali je simptomatično za Srbe da i kad nastoje uraditi nešto dobro, često napravi nešto loše. Recimo, Nikola Tesla je izmislio 20. vijek, to znamo. Ali je u isto vrijeme dao jednom pokušaju države, kao što su Sjedinjene Američke Države, dao tehnološku moć nad ostatkom svijeta. I sad smo svi njihovi robovi. I mislim da zato zadnjih nekoliko desetina godina nije htio ništa da radi, jer je vidio kako je zlo napravio. Da, pošto su oni uzeli njegove izume i koristili su to protiv čovečanstva kad je on hteo da to bude na dobrobit čovečanstva. Tako da nije hteo da im da više šansa tu. Ali je u najboljoj namjeri napravio veliko zlo. Pa to nije bila njegova namera. Dakle, on je patio zbog toga. On je bio žrtva sam. Dakle, ukrali su njegov i novac, i izume, i mogućnosti, i sudbinu. Dakle, to je veoma žalosna priča. Nisu ukrali, on im je dao. Nikola Tesla je i genija i svetac, ja ne sumnjam. A on se sarađivao sa iluminacima. Dakle, i oni neće nikad pravu stvar da urade. Oni nemaju tu čestitost. I to jesu bili reptilijanci, da. Da, veoma žalosna priča. Znate li da su se Srbi borili protiv Njemačke da bi za druge osvojili slobodu? A to im nije trebalo. Jel možete to da ponovite, Boga radi? Kažem da su se Srbi borili protiv Njemačke da bi i za druge osvojili slobodu. I pritom su izginuli strašno. Prošli su kao Julian Assange. Ok, momenat, to nije završena priča. Ja se molim toliko mnogo za Julian Assange. Bori se za njega. Ova priča nije završena još do decembra. Dakle, ja verujem da će se Julian Assange osloboditi. Ja se tako molim i u to čvrsto verujem. Ja mislim da je Julian Assange sveti čovjek. Oh, Bože, sveti. Mi smo svi Julian Assange. Julian Assange mora da se oslobađa, inače ves čelovječestvo, čovečanstvo jeste zarobljeno. Dakle, veoma, veoma je to bitno i svi treba da se mole za njega kao za sebe. Ali zašto svjetska javnost ne stane na njegovu stranu? Rijetki su protesti. Rijetke su manifestacije. Svjetska javnost jeste iluminatska. Dakle, oni smatraju da su oni zavladali svetom, oni mogu sada što god hoće, njima se ne tiče kada se mi odupremo, kada protestujemo, ali oni su se grdno prevarili, jer sada mi osjećamo
zaista ono što Gospod kaže, to je sjato je drznovenije, što je sveta smelost. Ljudi se bude, ljudi se bore, ljudi protestuju i ljudi se mole. I Bog sa svojim svetim anđelima, dakle, su došli da nam pomognu, dakle, mi time otvaramo portal do nebesa, i menjaju se stvari. Kao što Nikola Tesla je rekao, to jeste sve energija, dakle, mi jesmo moćni da menjamo tu svetsku sliku kada mi ne samo protestujemo, nego se i molimo. I to se zaista, zaista dešava danas. Da, dobro se moliti. Dobro je spasti svoju dušu. I to iz dubine duše, sa suzama i na kolenima. Ne tek onako. U svakom slučaju treba priznati da smo svi grešnici. Jeste, neka Gospod Bog oprosti sve nas grešnike i neka oslobađa Julian Assange, vo ime Gospoda Isusa Hrista, i pomogne svima nama i ukrepi nas i prosveti nas i uteši sve nas i da se ujedinimo u ovoj ogromnoj borbi i u ovom ratu nad ratovima, u ovom biblijskom ratu, apokaliptičnom, da mi pobedimo sve ove sile đavolske. I to jeste taj rat koji se dešava danas. Više je nevidljiv rat nego vidljiv, ali je žešći i još više opaki nego prvi i drugi svjetski rat. Jeste li primijenili da je vjera u koronu zamijenila vjeru? Bože, Bože, jeste. Bože, sad ću me zakloniti. To, nema ništa od toga. Bože moj, to je kao samo grip. Nema ništa od korone. COVID-19 nije korona. COVID-19, to vam je 5G. Eto. Samo varaju narod svima po svetu, dobiju novac za to, iluminatska posla, Soros i Gates plaćaju vlade milione i milione da kažu da su dobili oni COVID-19, da su se razboleli, uopšte to nije istina. Dakle, da narod moli za vakcinacije, dakle, uključit će 5G po ne samo svojoj naciji, nego svuda po svetu, tu postanu pravi i veliki i nepovratni problemi. Dakle, a korona, to ništa, samo pijte čajeve, vitamin C, izađite u sunce, limun, med, beli luk, kakav problem. Pokušavam objasniti to, ljudi umru i tamo gdje nema 5G mreža. Kao od uvek? Pa jeste. To je simptomatično. Da. Isti broj ljudi umire kao i uvijek. Možda čak i manje. Da. Da. Ali opet... Prava to kao da je to neka velika stvar. Da treba da primamo vakcinacije, da nosimo maske. Pa nisam stavila masku na svoje lice i niti ću staviti. Nisam ja rob. To jeste simbol robstva. To ljudi treba da znaju. To su posla Antihrista. Hoće da učute mase. Da ljudi ne govore istinu. Da ne mogu da se mole. Da ne mogu da propovedaju. Da nemaju poverenje jedno prema drugom. O tome se radi. I ni o čemu drugome. Da li Antihrist dobro ide? Ispraznio je crkve. Ispraznio je vjerske objekte. Počistio je ljudi sa ulica. U Francuskoj više nema protesta, koliko znam. U Americi isto tako stali su protesti. Tako da je uspio s koronom da obuzda ljude. Strašno žalosno. Dakle, ja imam veliki problem sa tim što se nose maske u crkvi. Ja volim naše sveštenike neizmerno, naš narod ovono, ali ja vam kažem da ovo nije ispravno da iko nosi masku
u crkvi. Nas izigravaju time, pokažemo da nemamo veru i da nemamo znanje. A Gospod Bog kaže u Hozeja 4:6, moj narod izgibe iz neznanja. E, to vam je neznanje kada nose maske u crkvu. To je dokaz da se više ne reagiraš. Virus. Kakav problem virus? Ako neko ima virus, ostane u kući, jel tako? Znači, nema potrebe za maske. Smešna priča. Dobro, kako god. Je često u Srbiji. Znači, budete li često u Srbiji, jeste li u Beogradu? Oh, okej. Biću mnogo češće sada, da. Samo da dobijem svoj boravak i biću ovde mnogo češće. Da. I uvek mi je drago da dođem. Ali nisam bila do sada, ali doći ću češće, da. Morat ćete biti spremni na razočarenje. O, ja sam se već mnogo razočarala. Ne zaboravite, brate krasni, ja sam bila u manastiru 8 godina. E, i tu sam očekivala da vidim velike svete vrline, ovo ono, tako da sam se tu mnogo razočarala. Ali mi kad se razočaramo, mi prolazimo neki period gde se ohladnemo, gde radimo na sebe, gde dođemo k sebi, gde stavimo sve u pravom kontekstu i perspektivu i onda se vraćamo upustimo se više i više u toj priči. I to se desilo sa mnom. Dakle, ja sam već to prošla. Ali ja znam čestitost našeg naroda, vidim kako se mole, čak i naše ljude, naše parohijane u Londonu, dakle, kako slušaju slovo ljublje, kako se mole, kako čitaju duhovno pisanje, kako se oduhovljavaju, dakle, naš narod je čestit, Naš narod je divan narod. Jesu. Ne znam, ja sam bio u inostranstvu često u Ruskoj crkvi i nekako mi oni izgledaju čvršće i disciplinovanije. Jeste. Rusi su mnogo stroži, tako da su to naučili od njih, što je jako dobra stvar. I to hoću da kažem. E, to jedno, Srbi moraju i apsolutno moraju bez izgovora da prestanu da psuju. E, time vuku na sebe prokletstvo. I ne samo na sebe, nego na vas celu naciju. Ja stvarno ne mogu to da slušam. E, a sebe sami ne čuju. Dakle, to mora da se stopira odjednom. Dakle, nećemo primati Božji blagoslov tako. Znate što najviše psuju? Boga, Bože, sačuvaj i zakloni. Presvetu Bogorodicu i svece. Kako god. Možda nam Bog ovim iskušenjima koje nam šalje hoće poslati poruku. Ako ništa da prestanemo psovati. Šta mislite o tome? Izgubila sam vas, molim vas ponovite. Kaže, možda nam Bog svim ovim iskušenjima šalje poruku. Jeste. Tako je. Možda bi trebali da se zamislimo i da počnemo malo dublje da razmišljamo. Jeste, brate, krasni. Tako je. Možda smo se previše odali srebroljublju, psovanju, gomilanju materijalnih dobara. Ja bih recimo volio... Jeste, tako je. Da smo kao Jermeni. Njima nije važno koliko imaju, nego kako se osjećaju. Jeste, ja hoću ovdje da kažem, ja sam bila u Gani, u zapadnoj Africi, 5-6 godina, i pre sam gledala na siromaštvo skroz drugačije. A kad sam bila u Gani, videla sam u kakvim uslovima oni žive, ali svake nedelje oni se tako odevaju,
tako su čisti. Idu u crku sa Biblijom u ruci, mole se Bogu tako silno, poste, redovno, čitaju sveto pismo svakodnevno, pitaš ih kako su, oni se smeše od uho do uho i kažu po blagoslovu Božjemu. A nemaju skoro ništa. Dakle, ja sam im se divila i videla sam, ako bi se oni obogatili, oni bi zaboravili za Boga. Dakle, Bog ih drži toliko bogougodnim da ja sam promenila svoje mišljenje i ja rekao, slušaj, ovaj narod ne treba da se obogati. Oni su Bogu najmiliji ovako, trudbenici, molitvenici. Oni su žive u askezi, u postu i molitvi i izučavanju reči Božjemu. Prema tome, oni su tu gde treba da budu i primat će oni Božji blagoslov i živet će u palatama nebeskim. Ja mislim da to nema veze sa količinom bogatstva. Jer recimo, znam puno bogatih Jevreja, neke znam lično, koji su jako pobožni. Znam puno bogatih Jermena, koji su isto tako jako podužni. Tako da to ne mora značiti. Ne mora, ali jeste to, jeste izuzetak. I pazite dobro, znači, pobožnost. E, da li oni više samo drže tradiciju, pustu tradiciju, ili je to pobožnost? Dakle, treba se praviti razliku. Mada jeste, čovjek može da bude i bogat i jako pobožan, ali to jeste retkost. I priča o Zahariji nam je to pokazala u Svetom pismu, u Novom Zavetu, u Mateju. Recimo, svaki Jevrejin u svijetu ima pravo da se besplatno obrazuje. Da se besplatno? Na račun bogatih Jevreja koji to plaćaju. Hoćemo li mi Srbi ikad dostići neki takav stepen? Kod nas, kad se Srbina bogati, hoće da bude još bogatiji, pa onda još bogatiji, pa još bogatiji, pa onda obezbijedi sila. Znači, pa ako se mi oduhovimo istinski, onda nećemo postati gori ako se obogatimo. Ali ako nije to istinska duhovnost, to je nešto po...